Pa nešto se telo ti kaže. Neću. Neću ti nešto. Ovako? Neću. Lagano nešto. Samo nešto. Znaš, što sam gledala što pričala, je to puno. Ovo nije domaćno to. Okej, šta ti ću da puno? Nisam što da ću. Pa šta sam? Pa da. Nisam što ću da ću. Što? Opravo mi neko reći. Thank you.